Dobrodošli, dragi moji! Danas sa vama delim recept za predivan kokos čokoladni kolač, koji se priprema lako. Meri se običnom čašom od 200 ml i uspeva baš svaki put. Bez vage i bez komplikovanih sastojaka, u samo nekoliko jednostavnih koraka dobit ćete kolač od kokosa i čokolade. Za pripremu ovog kolača potrebna su 3 jaja. Za početak 3 jaja umutiti mikserom dok ne postanu lepo penasta. Samo da napomenem još jednom, sve sastojke merimo čašom od 200 ml. U penasto umućena jaja postepeno dodajte 1 čašu šećera, sve vreme muteći mikserom. Dodajte 1 vanilin šećer i nastavite sa mućenjem dok ne dobijete svetlu, gustu i penastu smesu. Ovo je jedan od onih recepata koji se lako pamte. Sve se meri 1 čašom od 200 ml, tako da nema vage i nema komplikovanog merenja i priprema je baš jednostavna. Kada dobijete svetlu i penastu smesu, dodajte 1 čašu ulja i kratko umutite, samo da se sve lepo sjedini. Dodajte 1 čašu mlijeka i ponovo kratko umutite. Sada dodajte 1 čašu kokosa i 1 prašak za pecivo, pa sve kratko umutite mikserom, samo da se sastojci lepo sjedine. Dodati 2,5 čaše mekog brašna. Sve zajedno još jednom kratko umutite mikserom, samo da dobijete lepu i ujednačenu smesu. Potrebna je 1 čaša rendane čokolade. Možete je sami izrendati, a možete koristiti gotovu, ako je imate pri ruci. Sada dodajte čokoladu i još kratko umutite mikserom, samo da se sve lepo sjedini. Sada, kada je smesa gotova, pripremite kalup. Kada završite sa mikserom, uzmite varjaču ili špatulu i još jednom se dobro promešajte. Da skinete smesu sa strana i da sve bude lepo ujednačeno. Ako vam se dopadaju ovakvi brzi i jednostavni recepti, zapratite kanal Čarobna varjača i ostavite jedno srce. Pre nego što smesu izlijete u kalup, zagrejte rernu na 180 stepeni. Podmažite kalup maslacem ili uljem i pospite brašno. Smesa je malo gušća i tako treba da bude, jer kasnije ide veća količina mlijeka, pa mora da zadrži tu teksturu.
Sada smesu prelivamo u pripremljenu tepsiju i stavljamo da se peče u prethodno zagrejanoj rerni na 180 stepeni. Oko 20 minuta ili dok kolač ne bude pečen. Na kraju obavezno proverite čačkalicom. Ako izađe suva, kolač je gotov. Kada je kolač pečen dok je još vruć, izbušite ga viljuškom ili drvenim štapićem po celoj površini. Kada ste izbockali kolač, prelite ga sa 2,5 čaše hladnog mleka. Mleko ne treba da bude zagrejano. Polako ga prelivajte preko celog kolača, da svuda ravnomerno upije. Kolač će izgledati kao da je baš dobro natopljen i tako i treba da bude. Ostavite ga da odstoji dok ne upije svo mleko. Kada kolač lepo upije mleko, prelazimo na glazuru. Za glazuru je potrebno 150 g čokolade za kuvanje i 200 ml slatke pavlake. Sve to stavite na laganu temperaturu i otopite uz mešanje dok ne dobijete glatku i sjajnu glazuru. Prvo sam deo mleka dodala kašikom pa sam ostatak prelila preko. Iako ne mora da se sipa baš sporo, važno je da kolač ima vremena da sve lepo upije, zato ga samo ostavite da malo odstoji. Pogledajte sada kako je kolač upio svo mleko, upravo zato je ovako sočan. Kada je kolač upio svo mleko, a glazura se rastopila i postala glatka, odmah je prelite preko kolača. Rasporedite je po celoj površini, a odozgo možete posuti kokos, rendanu čokoladu ili šta god volite po vašoj želji. Ja sam ovaj kolač sekla odmah dok je još topao i svež, jer ga baš tako volim kada je mekan, sočan i tek iz rerne. Može naravno da se ostavi i da se potpuno ohladi, pa čak i da malo odstoji i onda će biti još stabilniji i lepo će upiti sve ukuse. Sve zavisi od toga kako više volite, da li volite dok je topao i mekan ili kada se lepo stegne i ohladi. A uz jednu šoljicu kafe, ovaj kolač je baš ono pravo malo uživanje. Jednostavan, domaći i onako da vam ulepša dan, bez mnogo komplikacija i to sa puno ukusa i ljubavi. Kao što ste vidjeli, sve je jednostavno, meri se čašom i pravi se bez mnogo muke. Hvala što ste bili sa mnom. Želim vam prijatan dan i slatke trenutke uz kafu i kolač. Vidimo se u sljedećem receptu. Čeka vas još mnogo jednostavnih i ukusnih ideja. Puno pozdrava do sljedećeg recepta od čarobne varjače.